Pa, velika pobjeda za nas. Mi smo verovali da možemo da dobijemo Špance i uopšte da nađemo u četiri najbolje ekipe na svetu pre početka prvenstva sigurno, tako da to samo je odlika velikih timova i pokazali smo karakter. Definitivno ova ekipa ima karakter, ima hrabrosti, ima mladost kada je najpotrebnije i da se pogode neki šutevi i na kraju i tu sreću koju možda smo, ne možda, nego sigurno smo i imali sreću, to smo maksimalno zaslužili, tako da treba sada da što pre ohladimo glave i da se okrenemo o polufinalnom meču sa Turskom koju realno možemo da dobijemo bez obzira što ne igra na domaćem terenu, tako da eto, to je to, imamo još dan i po da se pripremimo. Pa dobro, centarska linija, oni imaju više igrača na centrima, međutim mislim da mi imamo kvalitet da izađemo kao pobednici u tom duelu. Što pričamo za centarsku liniju, znači sve su to dobri igrači, ali mislim da možemo da izađemo kao pobednici, i uopšte ne samo tu u tom duelu, nego i ostalim duelima, i da izađemo kao pobednici u meču, to je prvenstveno najbitnije. Mislim, mi možemo centri i da izgubimo duel, ali da ova ekipa pobedi, to je najbitnije. Tako da, vidjet ćemo, opet kažem, pripremamo se, evo, prvi trening smo odradili, da ohladimo glave, malo smo i emotivno ispražnjeni posle sinoćne utakmice, što je i normalno. Dobra stvar je što ne igramo sutra, nego preko sutra, tako da ima vremena. Da ste gledali, ali... Pa nisu. Ne slažem se s tom. Slovenci su potonuli zbog njihove postavke igre. Oni su ušli previše mekano u utakmicu i publika ne igra utakmicu, tako da Slovenija, Srbija je Srbija. Srbija je pokazala da ima karakter i pokazala da voli da igra takve utakmice, voli izazove, voli da je kad je najteže da odigramo najbolje što možemo, tako da mislim da ćemo biti maksimalno motivisani. Ja se samo nadam da tih 17.000 ljudi Turaka, da sudije neće i da ne bude malo onako domaćinsko suđe, ja se samo to nadam. A ovo ostalo, što se tiče nekog pritiska i svega toga, ne verujem, igrači su spremni maksimum.